11. mart rezervisan je za početak fudbalskog prvenstva, a fudbaleri Radničkog i Zrenjanina više nego spremno i samouvereno ulaze u novu etapu fudbalskog života. Prvi deo priprema smo odradili u hali, nešto u balonu, imali smo nekoliko treninga oporaka na bazenu, teretana uglavnom u prepodnevnim časovima, posle podne trenizi. Da, dobro ste rekli, evo još ostalo manje dve nedelje do početka prvenstva. Formu smo tempirali, eto, prilike trebali budemo spremni. Novi smo, eto, bili, to jest i dalje smo, eto, nije završena sezona, novi smo u ligi, doveli smo nekoliko pojačanja. Lično što se sa moje tačke gledišta mislim da su stvarno prave pojačanje, da ćemo uz njih po meni obezbediti opstanak u ligi. Dobro smo prošli, fizički deo što treba se trči, da se pripremamo, sada počinjemo rad sa što češće sa loptom i pokušamo da uđemo što spremniji u nastavak prvenstva. Mi svaku utakmicu koju budemo igrali, mi moramo gledamo da idemo na pobedu, iz prostog razloga što nam svaki bod znači, pogotovo kod kuće kad budemo igrali, prvo kolo odmah igramo sa Banovcima, tamo smo izgubili 3-0, mislim nezasluženo potpuno, a naravno imamo neke utakmice koje moramo gledamo, koji su protiv ekipa koji su u donjem delu kao mi, da njih pobedimo i da ja mislim da ćemo ostati u ligi sigurno. Nisu samo igrači spremni za početak prvenstva. Njihov trener Dragan Jović kaže da od igrača očekuje maksimum, pa samim tim i dobre rezultate. U ovaj period još koji je ostao pred nama, da poradimo malo nekim taktičkim stvarima, malo da olabavimo sa ritmom treninga, da dođemo do svežine i da spremni dočekamo prvo kolo. Očekujem naravno da startujemo kako treba, a kako treba je samo 3 boda. Mislim da smo dosta dobro spremni, trkački, ali će prvenstvo pokazati koliko smo dobro spremni i koliko smo dobri. Naravno da očekujem bolje rezultate i siguran se ćemo imati bolje rezultate. Uprava kluba trudi se da za igrače obezbedi dobre uslove kako za trening, tako i za celodnevni boravak. Naravno da pratimo igrače i da je klub spreman, ostala još jedna kontrolna utakmica u subotu da se odigra, po meni prvenstvo može početi za 2 dana. Kockice su složene što se tiče uprave, na igračima oni igraju, ne igra uprava, tako da je sve na njima. U svakom slučaju njima obezbeđujete bolje uslove za rad, za treniranje, vidimo da ste se ovdje, da kažemo, malo proširili, da ste uradili neke stvari koje ste započeli ranije. Jeste, infrastruktura je gotova, zgrada je gotova, sobe su gotove, igrači će od početka prvenstva tu uživiti, tako da je radnički ide kako treba. Bilo kako bilo, fizička pripremljenost igrača, taktika trenera Jovića i podrška uprave kluba najbolje će se pokazati kada se objave fudbalski rezultati na tabelama.